Na početku bih zamolila gospodina Zdravka Lončara, direktora EKAPije, da se obrati skupu. Dragi gosti, poštovani prijatelji i uvažena ministarko, želim da vam se zahvalim svima na poseti danas i podršci ovom našem projektu koji jednom godišnje organizujemo, koji je, da kažem, suma onoga svega dobrog što se desilo u prethodnoj godini. Ovo je 8. godina kada dodeljujemo ovu nagradu i ne bi previše pričao o tome, trošio vreme, pozvaću kasnije našeg prethodnog dobitnika da oni nešto kažu o tome. Ja bih samo hteo da se zahvalim pre svega kompaniji Kofas koja nas je podržala i ove godine i koja je prepoznala vrednosti ove nagrade. Želeo bih da se naravno zahvalim našim uvaženim članovima žirija koji su potrošili nesebično svoje vreme da učestvuju i da daju svoj doprinos i svoje znanje i iskustvo prenesu da ova nagrada bude nepristrasna i da bude pravedna i da bude dodeljena pravim kompanijama. I naravno, moram pred svima da se zahvalim celom timu EKAPije koji cele godine vredno radi da prikupi sve ove informacije, da ih sistematizuje, da ih složi, pripremi za ovaj dan kada trebamo da se svi zajedno proslavimo i kažemo hvala i da ih pohvalimo sve ove projekte koji su stvarno to zaslužili svim svojim bitnim parametrima. Još jednom svima vama, naravno, najveće hvala svima vama koji ste došli i koji ste nas podržali danas, jer je to isto jako bitno da se stvari prošire kroz medije. Velika hvala medijskim partnerima takođe i želim vam svima prijatan boravak. Sada ću zamoliti koleginicu iz Tigra, predstavnika Tigra, da dođe i da kaže par reči oni su prošle godine bili dobitnici ove nagrade. Mislim da je Tigar firma koju ne treba previše predstavljati, ali pokazatelj da su prošle godine dobili nagradu, da su bili inovativni i društveno korisni prošle godine, pokazalo se da i ove godine oni nastavljaju s tim putem i možda će evo koleginica par reči o tome reći. Hvala vam još jednom i sve najbolje, prijatno.